poslije ćeš da ga izrezbariš do grla. Obiliću. To nije tačno. Šta nije tačno? To za Obilića nije tačno. Ni za sultana. Pa šta hoćeš da kažeš, da su me pogrešno učili u školi? Pa pogrešno su te učili u školi. Pa sad ja decu učim pogrešno. Ne prebacujem ja tebi. Nisi znala, ne znaš ni sad. Šta nisam znala? To sa sultanom. Od Učkora do Bijelog grla. Baš je sultan vezio Učkora, ali dobro. To je narodno predanje, to je u redu. Slabi siromašan, nema oružja do lukavstva. I samo u njega veruje. Zato je pesnik i smislio priču o prevari. I da se izrazi moderno atentatu na cara. Ali nije bilo tako. Nije bilo prelaska na osmansku stranu. Nije bilo Obilićeve predaje, niti ubistva, dok me ljubi odeću. Srbe su vodili oficiri koji su poznavali veštinu ratovanja. Pisali su, govorili grčki, služili se latinskim, mnogi i turskim jezikom. Pred bitku sa Osmanlijama izabran je grupisani juriš konjice na način kako to izveo Aleksandar Makedonski u bitkama kod Isa i Gaugamele. Konjica juriša na jednu tačku, tamo gde se vidi carev steg ili zastave njegove garde. I juriša se iz sve snage, bez straha o smrti i sa verom u pobedu. Zamisli, nekoliko hiljada tona živog mesa galopira u jednu tačku u protivničkom zidu. U bici koju spominješ, juriš je predvodio Miloš Obilić. Sultan je poginuo u borbi, nije ubijen na prevaru. Obilić je bio vitez reda zmaja. Red je osnovan u 13. a ne u 15. veku, kao što tvrdi lenja i prepisivačka istorija. Svi Nemanjići su pripadali redu zmaja, organizaciji za odbranu krsta. Ako nekad baciš pogled na grb Nemanjića, vidjet ćeš zmaja koji se obavio oko štita sa belim orlovima. Zmaj je simbol božanskog jer predstavlja spoj zemlje i neba, zmiju i pticu. Još korak unazad, on je prikriveni oblik bele boginje, stvoriteljke svega. Sam učio, čitao. Nema oko toga posebnih nejasnoća. Učesnici bitke su bili obrazovani oficiri, čitali su karte, poznavali astronomiju, matematiku, filozofiju, strategiju. Mogli su da nacrtaju skicu bilo koje velike bitke iz antičkih vremena, kod Termopila,